Vreme je za trku. Kladim se da mogu da te pobedim. Tomas je glasno ispustio paru. Gluposti, rekao je ljutito. Krive su lokomotive sa glavne linije. Žale se na vijadukt, a onda još krive i radnike debelog kontrolora. To je samo izgovor za lenčarenje, ako mene pitaš. Jednog je dana James kasnio više nego obično. Izvini, Tomase, pućkao je. Zadržali su me na stanici, a vijadukt je samo pogoršao stvari. Sreća tvoja da možeš da se osloniš na mene, gunđao je Tomas. Otišao je značajno pre nego što mu je James išta odgovorio. Idemo, idemo, dahtao je vagonima. Annie i Clarabel su se trudile, ali je Tomas ubrzo shvatio da ne može mnogo da dobije na vremenu. Odjednom je Tomas ugledao Bertija. Njegov se hladnjak pušio. Šta nije u redu, pitao je Tomas. Do sada si već morao da budeš na stanici, kasniš. Užasno se osjećam, žalio se Berti. Sav sam uznemiren, a vozač kaže da ne može da mi pomogne. Dobro je da i ti kasniš. Možeš li, molim te, da pokupiš moje putnike? U protivnom, nikad neće stići kućama. A naravno, složio se Tomas. Sad mu je bilo žao Bertija, pa je obećao da će potražiti pomoć na sledećoj stanici. Tomas je ponovo otišao. Već se osjećao bolje, a Bertijevi putnici koji su putovali u Annie i Clarabel bezbedno su stigli kućama. Kad je Berti ozdravio, došao je da se zahvali Tomasu. Izvini što sam ti prebacivao za kašnjenje, rekao je. U redu je, rekao je Tomas. Drago mi je da sam ti pomogao. Ponekad kašnjenje i nije tako loša stvar. Uz vesele pozdrave dva prijatelja su se vratila svome poslu.